Ja sam Marijana Matić, osnivač Centra za strane jezike Patuljak. U ovom videu danas odgovaram na vaše pitanje. Pre svega, zašto biste upisali baš Patuljak, dakle baš školu jezika, kada na internetu imate već jako puno informacija? Kakav plan i program koristimo? Koji metod koristimo? Šta je to što uspeva već 24 godine? Koje udžbenike koristimo i šta je naša vizija i misija, odnosno šta je naš cilj kada vas podučavamo strane jezike, engleski, nemački ili švedski. Da, istina je. Jako puno informacija je na internetu danas. Čak obilje, čak previše i ne znamo šta sa njima da radimo. Ponekad ljudi sakupljaju jako puno informacija, prate puno postova, prate puno profila, skidaju besplatne sadržaje sa interneta, ali vrlo često nikada ništa sa njima ne urade. Ili krenu, ali nemaju sistem, nemaju nekoga ko bi im pokazao na koji način da te materijale najbolje iskoriste. Pokušavaju neke stvari sami i naše iskustvo je da vrlo često odustanu ili dođe baš kod nas, odnosno u neku školu jezika. Patuljak ove 2022. postoji već 24 godine. I naša misija i vizija, dakle naš cilj jeste da odakle god da krenete, u krajnjoj liniji, gde god da završite, i ono što ponesete iz Patuljka jeste ono što nosite sa vama. Dakle, ono znanje koje zaista aktivno možete da upotrebite, koje je deo vas, bilo da se nalazite u, recimo, na nekom putovanju, da četujete preko Skype-a sa vašim rođacima iz inostranstva, da se dopisujete neformalno na nekom forumu ili da se nalazite u nekoj poslovnoj situaciji. Dakle, što se tiče našeg plana i programa, naš cilj jeste da vas osamostalimo. 80% vremena provodimo u tome da vas izlažemo jeziku, da što više uvežbavamo, da na što više različitih načina i što više situacija isprobate to što smo vam onih 20% pokazali i da zajedno sa grupom ili individualno sa nastavnikom koji je obučen, stručan, ima iskustva i koji vas prati, polako stižete od tačke, da kažemo, neznanja do tačke znanja. Između nije jedan ravnolinijski put, ima mnogo uspona i padova, ima mnogo verzija na temu i ono što je nešto čime smo jako ponosni u Patuljku jeste da upravo svaki polaznik je priča za sebe. I svaki polaznik je dobrodošao. Sa svojim stilom učenja, sa svojim načinima kako pamti, sa svojim nekim starim navikama, sa svojim nekim mišljenjem kako se uči, kako se nauči. Mi na početku, kada se susretimo, baš o tome razgovaramo. Kakva su vaša prethodna iskustva? Šta je to što vam se nije dopalo? Naročito u klasičnom obrazovanju. Šta je to što želite? Da li su vaše želje u vremenskom okviru zaista realne? Da li možemo da postignemo to što vi želite? Jedan deo vremena, naravno, posvećujemo i gramatici. Jedan deo vremena je neophodno da saznamo i da upotrebljavamo tačne konstrukcije, dakle neophodno nam je da imamo cigle da bismo izgradili kuću. Da bismo razgovarali, razgovaramo naravno u rečenicama, dijalozima, ako govorimo o usmenom izražavanju, odnosno pišemo mailove, neka mišljenja, preglede proizvoda i tome slično, potrebne su nam rečenice, potrebni su nam tekstovi, potrebne su nam malo veće niti nego što su samo gramatička pravila, pravila o nečemu, i da nešto o tome znamo. Mi sa tim najčešće dolazimo iz osnovne i srednje škole. Ali od toga ne možemo da pobegnemo.
I to što nam se čini da nešto znamo, nije isto što i to zaista smo usvojili i primenjujemo. Kao što rekoh, tu ima puno, puno varijacija na temu. I učenje je jedno divno putovanje. A mi vas vodimo i svojim znanjem, i svojom stručnošću, i svojim iskustvom. I ono što je jako bitno, u našoj školi jezika dobijate sistematičnost i postupnost i prilagođenost baš vašem stilu učenja. Često je potrebno i da malo razbijemo zablude kako se jezik uči, jer ono na što se žalite najčešće ipak podsvesno tražite, a to nije jedini način da se jezik uči i usvoje. Što se tiče plana i programa, kao što rekoh, 80% je aktiviranje vaših znanja, 20% je učenje o jeziku, 100% pratimo evropski jezički portfolio, odnosno tačno propisane nivoe jezika i šta tačno u tom nivou jezika svaki pojedinac treba da nauči, da savlada, da usvoji, da pokaže u sve četiri jezičke veštine: pisanju, čitanju, govorenju i slušanju. Te nivoje propisala je Evropska jezička komisija i mi ih naravno već duži niz godina pratimo. Često pitate i koje udžbenike koristimo. One za koje procenimo da najbolje odgovaraju grupi koju predajemo, odnosno pojedincu ili pojedincima koji su ispred nas. I nikada ne koristimo samo jedan izvor informacija, prosto ponekad u određenoj situaciji kako napredujemo, kako od neznanja idemo ka znanju u svim tim varijacijama na temu, potrebno je da nešto dodamo, da proradimo možda više, da vam damo neki aspekt situacije u kojoj biste se našli baš na vašem poslu. Tako da, da, postoji jedan osnovni udžbenik u koji prate naravno elementi za slušanje, ali također dodajemo i dodatne materijale kako se prilika ukaže, krojimo dakle kurs u jednom određenom procentu tačno prema vama. Kao što ste vidjeli, metod koji sam vam prikazala jeste takozvani komunikativni metod, ali kombinujemo i druge metode, ona mi je osnova, prilagođavamo ih našim polaznicima i evo već 20 godina to daje rezultate. Ono što je naš cilj tokom časa, ako pitate kako izgledaju neke aktivnosti, jeste da vas bacimo u vatru, da vas stavimo u određene situacije u kojima ćete se naći inače, koje vam trebaju u životu, i da o njima na neki jezički način razgovaramo, odnosno da provežbavamo, da prolazimo to sa čim ćete se sresti, recimo u restoranu, na aerodromu, ukoliko tražite neki online posao, ukoliko vam nešto nije jasno, ukoliko biste htjeli da se predstavite, da pitate neko stručno pitanje, da pitate o nekom proizvodu koji želite recimo online da kupite ili jednostavno želite da putujete. To su sve situacije koje na više načina prolazimo, baš zato da biste vi bili potpuno sigurni da to znate i da to ponesete. Naš cilj također je da posle prvog časa odete sa barem jednom rečenicom i da vaše iskustvo bude: da, ja ovo mogu i imam ljude koji me vode, imam poverenje u njih i nalazim se u jednoj školi koja je situacija za mene u suštini bezbedna, odnosno osjećam se sigurno da pravim greške, što je normalan proces učenja. Niko oko toga ne drami, meni je malo lakše jer vidim da i drugi greše i vidim da je nešto to, da su te greške nešto što su nastavnici već vidjeli i kažu: da, ovo je tipično, i nam čak unapred ukažu na to: aha, u srpskom jeziku to funkcioniše tako, prema tome obratite pažnju na to. Dakle, jedna atmosfera u kojoj se podstiče vaš
način razmišljanja, vaši stavov, vaš tip ličnosti, vaš stil učenja, a u koje možemo da izvučemo maksimum i da praktično onaj cilj koji smo na početku u startu postavili, a koji od vaših želja i od vaše frustracije i nerviranja, kako je to do sada izgledalo, ide ka tome šta je realno i šta je moguće u onom vremenu i vremenskom okviru koji vi imate da izdvojite za učenje stranog jezika. U slučaju potuljka, engleskog, nemačkog ili švedskog jezika. Naravno, tu postoji mogućnost da, ukoliko želite, vas pripremamo za međunarodne ispite i da krunišete to vaše znanje i sertifikatom koji važi svuda u svetu. Često ti sertifikati su baš nešto što je polaznicima potrebno, žele da se isele u neku drugu zemlju, recimo Nemačku ili Švedsku, pa žele tamo da, odnosno uslovi za iseljenje, ili žele tamo da praktično preskoče neke nivoe SFI-a da bi napredovali dalje i brže i da bi stigli do života koji oni upravo žele. I da nekako sve ove informacije saberemo na jedno mesto, da, zaista postoji jako puno informacija na internetu do kojih možete doći, ali nigde nećete dobiti kao u školama jezika, a ja posebno mogu da tvrdim za patuljak,